Pre početka ovog videa hoću da vam postavim tri jednostavna pitanja. Prvo pitanje je, da li biste volili da dobijete najskuplji novogodišnji poklon ikada? Znači da dobijete poklon koji je skuplji od svih poklona koje su dobili vaši drugari, koje su dobili ljudi u vašem gradu, u vašoj državi, na ovom svetu. Najskuplji poklon ikada. Da li biste to voljeli? Pitanje broj 2 je, da li mislite da je cena poklona za novu godinu bitna? Znači, da li mislite da ako poklon nije skup, taj poklon se neće svideti nekoj vašoj voljenoj osobi koju taj poklon poklonite? Da li je poklon glup ako nije skup? I treće pitanje je, da li ste subscribe-ovani na moj kanal? Okej? E sad, nakon ova tri pitanja, ako ste na dva pitanja odgovorili sa da i na jedno sa ne, u tom slučaju vi se slažete sa mnom i svidjet će vam se ovaj video, skapirat ćete poruku ovog videa. Ako niste odgovorili tako, onda pustite klip još jednom, razmislite malo bolje, uradite nešto ako niste i onda ćete skapirati poentu klipa i svidjet će vam se. Tako da, da, to sam teo da kažem na početku ovog klipa, idemo sad na klip. I ćao svima ljudi, moje ime je Cone i dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite po naslovu, kao što čujete po muzici u pozadini, kao što vidite u mojoj pozadini, danas jedan novogodišnji video. Logično, zato što će uskoro nova godina. Danas, kao što vidite po naslovu, pogledat ćemo neke najskuplje novogodišnje poklone ikada i zajedno ćemo da vidimo da li zapravo ti pokloni imaju nekog smisla. Da li je stvarno dovoljno da daš nekoliko miliona dolara za neki novogodišnji poklon i da li na taj način možeš da obraduješ svoju voljenu osobu na taj jedan od najlepših praznika u godini. Ako želite da snimim video kako da za male pare kupite ili napravite neki novogodišnji poklon za svoju voljenu osobu, ostavite like na ovom videu i eto, ako video pređe određeni broj lajkova, pokušat ću da saznam koje su to najbolje, a najjeftinije stvari za pokloniti za novu godinu. Pa da ne dužim više, hajde da pređemo na poklone. Prvi poklon koji sam našao da mi je onako bio zanimljiv je poklon koji je Mike Tyson poklonio svojoj ženi Robin Givens. I radi se o, pogodite čemu, zlatnoj kadi. Ovo što vidite na slici je zlatna kada koja sadrži 24-karatno zlato i to je novogodišnji poklon koji je Mike Tyson dao svojoj ženi na kraju njegove, valjda, najuspešnije godine u karijeri, pošto je u toj godini zaradio 300 miliona dolara. On je na tu zlatnu kadu potrošio 2,3 miliona dolara da se napravi, ili ako je već bila napravljena, kupio je negde, mada stvarno ne znam gde to odeš i kupiš zlatnu kadu, mislim da te prodavnice kod nas ne postoje. Otišao je, kupio je, doneo je i zamislite reakciju žene koja je videla zlatnu kadu u WC-u, onako... Kako novinari kažu, na taj način je Mike dokazao da ima zlatno srce. Zamisli, ti si žena od Mike Tysona i on ti donese zlatnu kadu i ti mu kažeš: a ja više volim tuš kabine! Sad se selimo u Kinu gde se također slavi nova godina i gde se Aaron Kwok malo zeznuo, tako da kažem. On je za novu godinu odveo svoju devojku Lin Hung na medeni mesec ne piše tačno u koju državu, ali ajde reći ćemo, odveo ju je u... Srbiju? Moram da budem kreativan kad nisu napisali. Odveo je svoju devojku u Srbiju i tamo je iznajmio neki divan apartman. Njoj se taj apartman toliko svideo, pošto je, ne znam, imao valjda pogled na more. Pogled na more, a u Srbiji nema more. Ne vezi. Zamislit ćemo i da u Srbiji ima more. Znači, odveo je u apartman sa pogledom na more. To se njoj toliko svidelo da je Aaron Kwok odlučio da za taj medeni mesec dok su bili tamo kupi taj apartman i da se presele u tu državu gde su otišli za novu godinu, u Srbiju. On je platio 2,6 miliona dolara taj apartman u Srbiji i omogućio svoji devojci da ceo život, kad god poželi, samo ode do prozora i pogleda kroz taj pogled iz snova ka tom moru u Srbiji. I sve bi to bilo sjajno i bajno, 26 milijuna dolara nema veze, lik je superstar, verovatno to zaradi ono za 3 meseca, ali
Oni su raskinuli sledeće godine. Zamisli, pokloniš devojci apartman iz snova za novu godinu i raskinete sledeću godinu. Sad ne znam ko živi tamo, da li dalje možda živi njegova devojka tamo ili su to prodali ili tako nešto, ne znam. Ali svakako onako lepa priča sa tužnim krajem, nažalost. Sad ovde vidim još puno slika nekih dijamanata, nekih ogrlica, nekih prstenja. To kapiram da sve košta ono milion, par miliona dolara. I kapiram da su jednostavno to poklanjali, evo ne znam, Beckham je poklonio ovu ogrlicu svojoj ženi, ovaj prsten je dobila ova devojka, ja mislim, od svog muža, da. I ono, to je klasika, znači, bogat muž poklanja ženi skup nakit, to ja baš i ne razumem, ono. Znam kad, na primjer, ono, hoću da iznenadim sestru ili mamu i kupim tako neki nakit, ovaj, znam da ako ja, ne znam, uzmem 100 evra i hoću za 100 evra da kupim nešto, neverovatno je koliko stvari u Zlatari možete kupiti za 100 evra, koliko lep nakit možete da kupite za 100 evra. I onda vidim ovog lika koji kupuje, čekaj, Beckham je platio ovu ogrlicu, ne znam kakav je ovo zvuk bio, platio je 100.000 dolara ovu dijamantsku ogrlicu, samo zato što ima dijamante u sebi, ove rubine i ne znam nija šta. Ako pričamo o nakitu, ja mislim da nije potrebno izdvojiti više od 100, 150, 200 evra za nešto prelepo što možete kupiti vašoj voljenoj ženskoj osobi, tako da eto, to vam je savjet od mene što se tiče nakita. A dok smo još uvek u ovoj temi, reći vam mali story time koji mi se dogodio u protekle dve godine za novu godinu i šta sam naučio iz toga. Znači, pretprošle godine, kad je bila nova godina, imao sam, ne znam, neko sponzorstvo i ostale su mi neke pare sa strane, hteo sam da iznenadim mamu, tatu i sestru, tako da sam 31. Otišao ujutru do prodavnica tu po gradu i pokupovao tako te neke stvari, ne znam, neke, znam, sam kupio mami torbu, Ćaletu sam kupio neke patike i sestri, ja mislim, neke čizme. I na to sam, ne znam nija koliko para potrošio, dosta para sam potrošio na to i to sam im dao. Naravno, bili su ono srećni, jako su bili srećni što su dobili poklon za novu godinu od nekoga iz svoje porodice, kapiram, ono, i još sam mlađi od svih njih, tako da ono baš im znači. Ali onda sledeće godine, to jest prošle nove godine, sam već živeo u Beogradu i više nismo živeli zajedno, ali sam opet imao želju da im poklonim nešto za novu godinu. Tako da sam odlučio bukvalno da otputujem iz Beograda u Kraljevo, ne kažem im da dolazim, pošto su znali da sam se dogovorio da slavim novu godinu u Beogradu i da nećemo proslaviti novu godinu zajedno, i to je, ne znam, možda prvi januar u mom životu da neću vidjeti nikoga iz moje porodice tada. Ali odlučio sam 30. decembra, znači dan pre dočeka nove godine, da odem u svoj rodni grad, obučem se kao Deda Mraz i onako u nekim večernjim satima sam zakucao na vrata, obučen kao Deda Mraz, sa nekom torbom u kojoj sam spakovao neke slatkiše ili tako nešto sam im kupio, ništa pretjerano skupo. Ali kada je, ja mislim, tata je otvorio vrata i kad me je video, bukvalno se toliko iznenadio, ono, baš je bio iznenađen i srećan, mama i sestra su plakale od sreće, te slatkiše smo, ono, ne znam, podelili ili tako nešto, ne znam šta je bilo sa njima, u svakom slučaju mnogo, mnogo im je značio taj poklon, taj znak pažnje koji sam uradio samo zato što, eto, kao, hteo sam da ih iznenadim. Ne na skup način, ali opet na neki način koji znam da će im se svideti, i jako im se svideo. Zaključak ove priče je da po meni uopšte nije bitno koliko koštuju neki novogodišnji pokloni, ako su to pokloni iz srca, ako su to pokloni za osobe koje vam najviše znače. Tako da molim vas da ne gledate samo cene kada tražite neki novogodišnji poklon, nego malo razmislite šta je to što bi se svidelo toj vašoj voljenoj osobi, na koji način to možete da ju poklonite, da li će to biti ono u nekom paketiću lepo upakovano, da li će to sakriti ispod jelke i čekati 1. januar da ju
date, ne znam, ako su to vaša deca, to je jako cool fora da sakrijete ispod jelke ili tako, ili ispod njihovog kreveta ili tako nešto. Ako je za devojku, pokušajte da to bude neki romantičan način. Ako je za roditelje, pokušajte da ih iznenadite na neki način koji nisu očekivali od vas. Iako vas jako dobro poznaju, možete uraditi nešto da ih iznenadite, tako da razmišljajte. Najbitnije je da poklon bude od srca i to je to. Pare u tom slučaju uopšte nisu bitne. To važi i za rođendane, to važi i za novu godinu i za sve ostale praznike, tako da eto to, ali sad pričamo o novoj godini pošto je nova godina za 5 dana. Nadam se da vam svidio ovaj video, nadam se da ste nešto naučili iz ovog klipa. Ostavite mi dole u komentarima ako želite da snimim najbolji jeftini novogodišnji pokloni i pišite mi u komentarima ako znate neke jeftine novogodišnje poklone koje mogu da se vide ljudima, tako da mogu to da snimim u sljedećih par dana i da vam pokažem, da podelim sa svima vama koji su to lepi novogodišnji pokloni za male pare. Subscribe se na kanal ako niste, zato što krećemo aktivno sa klipovima. Zapratite me na Instagramu ako niste i to je to. Uživajte mi ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro i pozdrav!